vama neće dobro, a meni to ovako jako, jako godi. On govori o ljubavi. Govori o ljubavi platonskoj, skrivenoj. Ja, da ima i toga. A šta je ljubav? Gde je ljubav? Mene nekako, proleć uvek asocira na ljubav. I na ljubav me asocira maslač. Jer on je taj neki prvi cvet koji se javi, taj neki divni cvet koji ne raste u paštici. Nije to ni đurđevak, ni zumbul, ni lava. Međutim, što je problem kod tog žutog maslačka? On ovako deluje. Deluje lepo. Ali on jako brzo precveta. Jako brzo ga vetar odnese i zaboravi se. Međo, da li je ljubav tako prolazna kao ovaj žuti maslačak? Neka sam mislio da nije, a sad mi se čini da jeste. Ljubav je večna.